Veliki pozdrav gledalcima Moje Rene, dobrodošli u još jednu epizodu u kojoj je sa nama čovek koji vam je svima poznat i kao advokat i kao političar, ali i u ovom našem novinarskom poslu. Nalazimo se na Banjici, idemo u restoran Ozon gde nas čeka Vladimir Đukanović, veliki zvezdaš, nesuđeni fudbaler i čovek kome je sport u krvi. Idemo da čujemo njegovu priču. Vladimir, pre svega veliko nam je zadovoljstvo što ste danas sa nama i što ste gost Moje Arene, a još veće mi je zadovoljstvo što ste nas pozvali ovde u vaš kraj, jer znam da ste na Banjici i da ste lokal patriota i da je ovo vaše mesto. Jeste, baš tako. Ovde, bukvalno ovaj kafić Ozon, to je negde gde ono, sam kao domaći, što bi se reklo kancelarija, da. A inače, odrastao sam od kada se rodio, živim na Banjici, 44 godine, u istom stanu, sve isto i ovde sam, ono, završio osnovnu školu. Sve živo sam ovde prvo radio, tako da eto. I počeo da treniram. I to sam i htjela kažem, kada si pričao o Banjici, hajde samo na početku da spomenemo da su ovde najviše Radovci, a da ste vi inficirani crveno-belom bojem i to zbog tate koji vas je sa 4 godine odveo na stadion, je li tako? Jeste, s 4 godine mi je odveo prvi put na Zvezdinu utakmicu, ali dobro, ta, ajde da kažemo, ekspanzija United Force-a kao navijačke grupe je krenula negde 90-ih godina. Prethodno oni su osnovali 87. United Force je nastao. I išli smo svi tu na rad. Ja sam i trenirao u Radu kao klinac. Išli smo svi na rad, kao što je Rad ušao 87. u prvu ligu. I to dašnje Jugoslavije, to je bila strašna ekipa. Radača na golu, ne znam, Čeda Đinčević kao štoper pozadi, pa tu su bili, ne znam, Duško Ajdar, pa Milinković, Sulja Milinković, pa strašna ekipa, mislim, da ne kažem, posle kada su dolazili i Đukić i Drulović i ovaj, kako se zove, kasnije Jugović koji se tu kalio. Znači, ekipa koja je već te prve sezone igrala, verovali ne, Kupu UEFA, što je u toj Jugoslaviji tada bio. Ispali su od Olimpijakosa, sećam se, Kuklinac igrala sa ovde prva utakmica, 2-1 je bilo za Rad, a to je Grka bilo, sačuvaj Bože, znači, zapad i sever, skroz je bio Olimpijakos, Rad imao tada one montažne tribine. A na jugu samo bila domaća publika, ali u Atini je bilo 2-0 za Olimpijakos i Olimpijakos je prošao dalje. Bio je strašan tu uspeh, znate, ovde su dolazili Dinamo, Hajduk, čitava na bivše Jugoslavije, dolazili su ovde na Banjicu i tako je to sve bilo, ali ja sam kao klinac počeo u Radu, trenirao sam u Radu, u prvom razredu osnovne škole, majka me odvela prvi put na trening i tu sam igrao do neke svog trećeg, četvrtog razreda, recimo, igrao sam tu sa tim Petlićima i pikali smo svi futbal, mada se to više ovde na ulici igralo, ali jeste. Dobro, svaki klinac je prvo susreće sa loptom. Pa jeste, ja inače ni jednu drugu igračku nisam volao osim lopte. Znači, mogu si mi kupi šta hoćeš, ali lopta je bila, s loptu sam spavao, znači loptu sam obožavao. Tačno, mene je otac bukvalno zarazio Crvenom zvezdom i ta podela ovde, kad je već United Force ušao tu neku ekspanziju i Rad, kažem, počela 90. godina, do tada su je, bukvalno bilo, ide se na derbi odavde, bilo je prilično riskantno. Jedan deo škole je navio za Zvezdu, veći deo je navio za Zvezdu. U 90. godine Zvezda imala značno ni više navijača. 5-1, recimo, je bilo u mom razredu. 5 Zvezdinih na jednog Partizanovog. Ali, čak različitim stanicama, trolebuskim i autobuskim smo bili, pa kako ko dođe do stadiona. E, te kasnije 90. kreće Rad i ovde stvarno, znači ovde je uporište United Force-a, Radovih navijača, oni su tu i drže ovaj kraj, što bi se reklo, ali ja sam ostao do kraja, znači navijam za Crvenu zvezdu i nema šanse nikakve da bude to drugačije. Pričat ćemo o Crvenoj zvezdi svakako, ali kada smo spomenuli da ste krenuli da trenirate u Radu, da se vratimo malo u ta vremena, prvo je išao Rad, a onda grafičar, je li tako? Grafičar, da, kasnije dolazi negde 6. i 7. razred kad sam bio. Otac me rekao, pošto on je sarađivao nešto s njihovom upravom upoznao te ljude, i kaže, ajde, hoćeš da igraš u grafičar. Što je meni to grafičar, kao, ajde, nisam još dobro poznao beogradsku zonu. Ali, ajde, bilo mi zanimljivo što da ne, ideš na treninge 3 puta nedeljno, kao imaš tamo vremena za školu i ajde, a međutim to je bila vrlo ozbiljna ekipa. Ljudi ne znaju, Beograd je nekad imao 5 velikih gradskih derbija. Najveći Zvezda Partizan, a onda su bili grafičar Bask, znači kao veliki derbi komšijski, Dorćol Polet, Zvezdara, Hajduk Sliona i Obilić Sinđelić. To su bili 5 velikih derbija koje su onako, koje su mamile toliko gledalaca da je to prosto bilo nevratno. Sad ti dođeš da gledaš grafičar, to je u beogradskoj zoni, ne znam, igra grafičar sa Trudbenikom, igra, ne znam, sa Hajdukom sa Lionom. Pun stadion bude ko Čepto, ljudi dolaze, ono, jutarnje utakmice, 10-1, tramvaj liga, tako zvana. I meni to bilo jako zanimljivo i ono što je posebno meni bilo fascinantno, neverovatni talenti su igrali u grafičaru.
Ja sam zakačio tada u prvom timu je igrao Đorđe Svetličić, neko je posle završio u Partizanu. Mirko Bunjevčević je igrao u mojoj generaciji, zajedno smo igrali, a njegov brat, pokojni, nažalost, Goran Bunjevčević, oni su inače došli, prošli su kompletno i Hajdukovu i Dinamovu, čini mi se, školu i došli su, nažalost, izbegli su sa područja Krajine i došli su u Grafič. On je igrao u prvom timu Grafičara, Zvezda ga je posle uzela i bio je, proslavio se toliko u Crvenoj zvezdi. Znači, igraš sa takvim ljudima, znači sa njima si ono bukvalno odrastao i gledao si njih. Inače, Mirko Bunjevčić je, ja tu tvrdim, šteta što nije više uspeo. Bio je u rangu, mogu slobodno kažem, u rangu Maradone, znači neverovatan talenat, jedino što je bio i to nevaspitan na treninzi, možda bi se rekla, odnosno neposlušan, ali bio strašan igrač i to je nešto što se retko roditi, a nažalost nije napravio veliku karijeru kao brat, koji je bio mnogo poslušniji, disciplinovaniji i napravio veliku karijeru. Vi ste bili levi bek? Jeste, i štoper. I štoper. Levi bek i štoper, ali tad je prvi put ono počelo, tek, ja mislim, tu kadetima tek su nas naučili, tek je ono počelo se igra s četiri zadnje linije. Uvijek je bilo centar halpa, tek onda je to počelo i pa ok, snalazio sam se jako lepo. Ja inače sam dešnjak, ali igrao sam levog beka i dobro mi je to išlo. Čula sam da ste bili talentovani. Pa, talentovani. I voleo sam, kapirao sam fudbal. Imao sam, naravno, zato što sam malo gabaritniji, svakako imate uvijek problem i sa kilažom i sa svim tim, ali sam imao problem sa tom startnom brzinom. To sam znao da jako nezgodno kad čuvate krilo. Krilo je brzo kao metak. Posebno centarfori, kad ih čuvate kao štoper, ono su špici igrači, oni su... Ne može da budete dobar špic igrač ako niste drski, bezobrazni, da znate i da udarite protivnika i sve. Danas tu eri vara, to je malo teže. Mi smo čak imali neke delove treninga gde vas uči trener kako da udarite onoga da ne vidi sudija. Pa jeste, to je tako u futbolu. Sad to više, mene nervira var zato što je ubio nekako malo dušu futbala, jer zna se, ok, dati go iz offside ili nekako, ali... Sad ti ideš tamo, meriš, pa za dlaku je, pa to mislim, za dlaku je prešao ili, to su, malo mi to bez veze, onako, ali i drugo, recimo, penal, evo, do koje granice ti išu, gledao sam derbi, ono, prošle godine na JNA, Partizan Zvezda, sud je dosudio penal za Partizan, ok, VAR je rekao da je bio penal, ali penal je bio tako što je kad taj bukvalno malčice dotakao čarapu, ovom Partizanovom futbaleru i ovaj pao u 16-tercu i sudija svirao penal. To se nikada ne bi sviralo u životu. Sad, da li je to u redu, da li je to pravedno, neke ljudi procene, ali ne možete baš od futbala da napravite da je balet. Tako je. To je idiotizam totalni. I da nema, ne znam, malo i žešćeg duela i to... Recimo, jedan Bajro Župić koji je bio Partizanu, ja mislim da bi on svaku utakmicu danas bio isključen. Mislim, ne postoji mogućnost da... Ili Ilija Najdovski u Crvenoj zvezdi, svaku utakmicu bio isključen. A sad, da li je to futbal ili nije, neke ljudi procene. Mene malo nervira taj moderni futbal zbog svih tih inovacija. Ali opet kažem i pravednije, jer imali ste recimo 2010. svetsko prvenstvo gde je bila ozbiljna krađa u Južnoj Africi, za mnogim reprezentacijama, čiste kraje, golovi nisu priznavani. Pa opet VAR je negde tu pomogao da se to malo upristoji. Šta zna? Ima svojih dobrih i loših strana. Ali da se radim, jeste, trenirao sam i nažalost, šta da kažem, ja sam... Evo, i ste dobili Koksaki virus. Jeste, ja sam razboleo, dobio sam 96. prvi put, 96. 97. dobijem Koksaki virus i to je bilo baš katastrofa, znači... Do te mere sam bio oboleo da u WC-a nisam mogu doći, mislim. Znači, kako je obje, morali sam i vode. Katastrofa potpuna. Trajalo je dugo izlečenje, sve to ja se posle i vratim i ja i želeo sam i imao sam baš žarku želju da igram i dalje, međutim ponovo posle bolim. I više, rekao doktor, se više ne šalim. Ja sam čak imao tad problem ono oko vojske, želeo sam da idem u armiju, želeo sam da idem u vojsku, međutim niko nisam ja napišao da si sposoban, jer može ti se desiti da na nekoj vežbi umreš, mislim, udari te srce, otkud znaš koliko ti napao srčane mišiće i tako dalje. I na moju žalost nisam, kako se zove, mogu više da treniram, morao sam do toga da skroz odustanem i to mi je toliko teško palo. Mislim, verujem da bi makar drugu ligu igrao, tadašnja druga liga i 90. godina tadašnja druga liga je bila, mislim, Space Shuttle, zovu našu današnju Superligu, ali
Šta da radite? Ne veze, otišao sam u neke druge vode, ali pratim fudbal intenzivno, gledam. E, to sam i htjela da kažem. Zdravstveni problemi su vas odvukli od aktivnog bavljenja fudbalom, ali vas nisu sprečili, ništa vas nije sprečilo da pratite fudbal i da volite fudbal, pa hoćemo krenemo od Zvezde. Pa to je jedino, to je jedina ljubav, ono pravo. Ne, to je dok sam bio aktivno igrao, jednostavno Crvena Zvezda je bila sve na svetu. Koje su to prve generacije zbog koje ste zavolili klub iz Ljotice Bogdana? A ne, joj. Sad, prve generacije, mislim, znate kako mene otac vaspitavao zašto da volim Crvenu Zvezdu? Danas vidim da nekada klinci dolaze i ne znaju ni ko su velikani, legende kluba, niti bilo šta. Mene otac i pričao o svim tim generacijama, od Šekularca, od Rajka Mitića, od, ne znam, Pižona, kasnije, odnosno Džajića prethodno, Duleta Savića, svako, znači, to su. Ja sam o tim igračima slušao, čitao. Izvinjam se što vas prekidam, ali kad smo spomenuli Pižona, upravo ste njega dobili zlatnu člansku kartu. Jeste, kakav je to osjećaj? To je bilo nešto nevjerovatno da ste Pižon ti daje. Znači, to mi je bilo, majdi, to mi je bilo nešto najdrže u životu, mislim, kakvi. Baš onako, i recimo, ili kad mi Džajić mi je bio na svadbi, mislim, pa je... Kako vam objasnim, najveća legenda vašeg kluba u istoriji, govorim igračka legenda, dolaziti na svadbu, mislim to. Da, nema lepše. Da, da. A ono što, jedan veliki udarac sam doživeo kao klinac zbog Crvene Zvezde, a to je prelazak Milka Đurovskog u Partizan. Tad sam imao 6 ili 7 godina, koliko je bilo. I to je bilo nešto najstrašnije što sam u životu doživeo, mora da priznam. Tu vrstu izdaje, dan danas ja ne mogu oprostiti. Imao sam par prilike, možda se oni ne sjeća, ali da se sretim, nisto rukom pružam. Znači, do te mere. Ne. To je, mislim, u redu, možemo i da ovako popričamo to, ali jednostavno, ne. To je izdaja i to koje se pamti. Ti si svima nama koji smo tada bili klinci, kojima si ti bio neverovatan idol, on je bio strašan igrač i koji je mogao da postigne neverovatno nešto u fudbalu i da osvaja trofeje i da ne znam šta ti zbog stana ili ne znam čega opredeliš se da napustiš klub i da odiš u najomraženijeg protivnika, to je takva izdaja. I ovo je to, nikad nisam mogu oprostiti. Ali Boška volite. Kako ne, naravno. Boško je legenda kluba, da, to je to i sa Boškom se uvijek ispričam i tako, ali to nisam mogao nikako, iako smo i tada i doveli možda boljeg igrača, ne kažem, jer Milko nije napravio veliku karijeru po meni, samo zato što je prešao u Partizan. Znači, to je činjenica, ti si posao otišao, ne znam, u Groningen i ne znam šta, s Partizanom u tom periodu nisi mogao ti da osvojio si titulu, čini mi se, ili i kup, i to posle 30 i nešto godina su osvojili kup. Znači, to treba da, ja ovaj ukinje to naglašavam. U bivšoj Jugoslaviji imali ste 5 kupova, taj 5 ste osvojili posle 32 godine. I eto, super, Milina. Ali nisi mogu nikada da budeš veliki, jer si otišao iz velikog kluba. I to je to. A Boško je to napravio više u životu. I Zvezda je tad možda dovela i bolje, kažem, možda boljeg, jer ne znam kako bi Milko se proslavio da ostao u Zvezdi. Doveli smo Pixi, koji je veličina kakva je. Koji je Pixi, znači to je to. I naravno doveli ste i Boru Cvetkovića iz Dinama i tako. Ali to je bio strašan udarac za mene. Ja sam to, pravo kažem, jedva kao klinac podneo to. Ma kakvi to? To je bilo plakanje, pa... Ne znam, počinje sezona. I što najgore, prvi derbi koji smo igrali tada kad je on prešao u Partizan, sećam se kao klinac, igrali smo na 1-2-0 golo za Partizan, ona mi je dao gol. Znači, to je... E, to je tek bilo. Ne, to je bilo toliko strašno. Znači, za mene je iskreno, ali dobro. Inače, ne podnosim te vrste izdaja. Za mene nisi čovjek ako pređeš u najvećeg rivala. Ne možeš ti iz Boki ideš u River i u River Boku ili ne znam, iz Rangersa u Celtic i tako dalje. To ti si vele izdajnik. I ja recimo, evo, u Košarci imate dalo u Grčkoj, Spanulisa ili ko je već. Ideš iz, ne znam, u Panathinaikos, Olimpijakos, kako ti je brinu sramota, mislim, znači, pa to je užasno od užasima, mislim. Da, kad vidim kako ste srčani, mogu misliti kako izgleda navijanje vaše. Ne, pa to je rivalitet. Pazite, ja stvarno poštujem svakog navijača Partizana koji ovako razmišlja o svom klubu kao ja u Zvezdi, znači, i to je za poštovanje. Okej, navijaš za svoj klub. Ja inače, ja priznam, mislim, kogu je sad to nekom delovalo bez veze, lodilo, ja nikada ne gledam Partizan. Sem kad igra s Crvenom Zvezdom, pa sam prinuđen da gledam. Ali proverite rezultate, da vidite da su izgubili. Pa, dobro, sad to više ne gledam. Situacija je vrlo povoljna po nas. Ali nikada, zaista nikada ne gledam.
imam mnogo prijatelja koji navijaju za Partizan i sve to, ali sad kad mi kažu komentarišem njihovu igru i to ne komentarišem, nikada se ne osuđujem da čak ono, kad igraju neku Evropu, nešto, ne pratim uopšte, znači jednostavno kao da se ništa ne dešava, gledam i samo kad igraju sa Zvezdom, jer sam prinuđen da gledam prosto izašli su na teren. Pa ne, izašli su na teren, tako to. I uvek mi je teško kad iz njih izgubimo, to je katastrofa. A je li to znači da više pratite, to je da više volite da gledate ili da više energije unosite kad gledate derbije ili recimo evropske utakmice Zvezde? Pa što se tiče evropskih utakmica Zvezde, nekada je to bilo sasvim drugačije gledanje nego danas. Ovo danas, uzimajući Ligu Evrope, tu nekada sa nekim žarom i emocijom gledamo. Ligu šampiona nemam nikakvu emociju kad gledam. Iskreno, ja Ligu šampiona kao takmičenje prezirem. I odvratno mi je takmičenje i to više nije fudbal. To je idiotizam čist, da sad ti dođeš bogati s neki Arapin ili šta god i kupiš sve živo što postoji na ovom svetu i kao ti si prvak Evrope. To što radi Manchester City danas, Paris Saint-Germain, ili to je skandal, mislim. To je potpuno idiotski, to nije fudbal, mislim. Čemu to služi ako će samo to društvo bogatih da osvaja taj trofej? To je idiotizam čisto, ali... Malo ste nostalgični, pa hoćemo da se vratimo onda u lepše vremena. Pa ne radi se tu nostalgiji, radi se zato što tad bio neki realan futbal i normalan futbal. Znači, vi ste imali jednog Silvija Berlusconija. Igrali sa srcem. Pa imao si jednog Silvija Berlusconija koji je bio isto multimilijarder i koji je napravio takav Milan sa onim triom holandskih igrača Van Basten, Gullit, Rijkaard, koji su bili najbolji na svetu po meni. Ali sa takvim Milanom Zvezda igrala egal i umalo ga nije eliminisala. Magla je spasila tada Milan. I kako se zove, a opet s druge strane i takav Milan je gubio finale, primjer od Marseja u Kupu šampiona i tako. Jednostavno imao si negde neku šansu da pobediš jakog. Ovo danas nemaš nikakve šanse. Mislim, šta je, kako može da igra Crvena Zvezda sa nekim budžetom od 50-60 miliona evra protiv nekog Reala koji ima budžet od milijardu i nešto oko država? Mislim, potpuno sumano to i to su ovako izopačene vrednosti. Ali, eto, radujem se što uđemo u tu Ligu šampiona samo zbog finansijskog tog dijela da bismo prošli. Molim Boga da ne budemo ono vreća za udaranje, odnosno da ne budemo da nas napune do vrha. Nadam se da ćemo doći do tog trećeg mesta, jako bi značilo da prezimemo i da budemo u Ligi Evrope, ali... Negde sam pročitala vašu rečenicu da ste izjavili nekada se igralo srcem, a plaćalo obrazom. Pa jeste, tako je. To je tako. A danas ovo je... Evo vidite sad, u redu ja strašno... Pošto inače volim Laciju Italiji, navijam za Laciju Italiji. I bilo mi bez veze sa Sergij Milinković-Savić, koji je strašan igrač. Ideš bre u ovaj klub u Emiratima. Ok, super, lepo je to. 150 miliona, 160, koliko si dobio? Čekaj bre, ideš u Emirate da igraš futbal. Aman čoveče, Boži, u svoje poštovanje, ali to u redu na zalasku karijere, pa hoćeš da zaradiš neke posljednosti. Recimo, mene tu Messi oduševio što nije otišao. Što nije otišao, da. Jeste, svaka čast, zato što si gospodin čovek i nije baš sve u parama. Ima negde nešto da sačuvaš neki integritet. Meni je to potpuno nerazumno da se ide u Emirate. U svu želju da se promoviše futbal, a to se onda radi na zalasku karijere. A ne možeš da ideš, mislim, kad si u punoj snazi, ti sada iz Lacija, umjesto da ideš, ne znam, u neki Real, Juventus, nije važno, neki klub jači, da, ti ideš u Emirate, mislim, koje je to onako. To mi je nenormalno to, ali... To se slažemo. Ali da vas ja vratim malo u ta lepša vremena, da li je istina da pamtite svaki detalj, svaku strepnju, svak pa i veselje Bayern u Beogradu? Pa ma da. Kako je to izgledalo? Tad kad nisam umrao, neću nikada nisi kuklinac. Pa kakav ona stativa kad je bila, kad je Bog sam spasio nas. Ne znam, to je nekako nam Bog vratio za sva ona sumanuta ispadanja i od Milana, kad je magla pala, i Kjeln, koji je onako, gde smo pokradeni, bukvalno bili. Sve te nekako, ne pričamo o finalu Kupa UEFA, gde nas je sudija pokrao protiv Borussia Mönchengladbach, sudeći njima potpuno nenormalan penal, uz pomoć kog su osvojili. I žali Bože što ta generacija koja je bila strašna, i Pižona, i Šestića, i Duleta Savića, i Dike Stojanović je na golu, inače Dika Stojanović stariji, ne govorimo o mlađim, je otac moje školske drugarice. Išli smo, 8 godina smo zajedno išli u školu, eto, ja ovim putem ga dosta pozdravljam. Nažalost, ta generacija nije uzela taj trofej, a trebala da uzme taj trofej. I nekako je Bog vratio da se to namesti 1991. da uzmemo Kup šampiona. A opet nam je nekako i zagorčio život sa tim, jer je to učinjeno bukvalno pred raspad Jugoslavije, te zemlje, i
i gde je posle krenuo totalni sunovrat svega, s obzirom da je rat krenuo na prostorima i naravno da je futbol morao da posrne do kraja. Kad pričamo o Bajernu, ste bili na utakmici? Da. Jel ste vi čupali travu sa time sve što su nosili kući? Dva je, meni je to, meni srce bilo iščupano, tako da moj brat od Ujaka je, mislim, doneo kući mrežicu ili tako nešto. A bilo je, recimo, to mi je žao što je ta stativa jedna završila u Kninu i, nažalost, eto, prilikom ove ustaške akcije Oluja, nažalost, je ona ostala tamo. To je baš onako žao, to je baš lepo, onako suvenir i uspomen. Jednu stvar iz tog perioda, to isto ne mogu da prežalim nikako, to je što nije Zvezda uzela tripletu tada, tako znam, odnosno, tri trofeja, jer nam je Hajduk iz Splita uzeo bukvalno pred raspad Jugoslavije. Nisi znali da će dođu na finale, neće dođu, došli su vojnim avionom i uzeli su nam taj trofej. To je bio taj kup maršala Tita u tom momentu još uvek, ali kup Jugoslavije tada. Hajduk je uzeo ničim izazvan taj trofej i Zvezda ostala na tituli kupu šampiona. Moram da vas još malo držim kod Barija, zato što ja nisam imala tu sreću da to doživim, a zanima me kad pričam sa sagovornicima koji jesu, kakav je to osjećaj? Pa kakav je osjećaj? Kako to može da se objasni? Pa kad si prvak Evrope, kakav je osjećaj? Kako je slavlje bilo? Jeste bili u Bariju ili ste bili osjećaj? Ne, nažalost nisam i mali, imao sam 12 godina i to ne mogu da, eto, ali kako vam objasnim? Žao mi je što sadašnje generacije neće ni približno imati priliku da osete tu vrstu radosti. Pazite, mi smo se radovali kao ludi kad smo ulazili u Ligu šampiona i sad i kao doživljavate to kao ne znam kakav mega uspeh. Ali gde se popio na krov Evropi, popio se na krov sveta. Kolo, kolo. Nema dalje. A pa to je dobro. Nisam te noći ni spavao, znači igrala se utakmica u 4 ujutru. Mislim da u 4 ujutru, u jedan noć, usjećam se, je počeo specijalni program. I ja sam to kako, nema tu spavanja, kada probudili smo se i ja i brati gledali to. Tada smo ostali bez Savićevića, ali se rodio jedan Jugović, ili tako? On se on rodio tada, on se rodio mnogo ranije, ali eto, i tu je Savićević koji je izašao u tom momentu, inače koji je nezasluženo nije Zvezdina zvezda, znači, meni je drago da je ta, ja ne znam da li je povučena, ali ta idiotska odluka da ceo tim kao bude Zvezdina zvezda, to je idiotska odluka potpuno. Ne može sad neki tamo rezervni golman da bude isto što i Rajko Mitić, mislim, ili Šekularac. Nije to to. Ali je trebalo Dejana Savićevića kao neverovatnog fudbalskog mađioničara genija staviti da bude Zvezdina zvezda. Inače, s te generacije, ako ćemo realno, on Pančev je najveći deo posla radio. Takav golgeter se neće roditi nikada. To je prosto nešto nesvatljivo, neverovatno. Ali i u toj situaciji kad je bio isključen, on je prethodno namestio gol Jugoviću. I to takvim pasom da to se retko viđe, mislim. Mislim da on je bio ono što je Messi danas. Znači, eto, tako da... To je što je Messi bio do skora, pošto je on na zalasku karijer. Ali to je bio Savićević. Ja sam izdvojila ta dva najvažnija takmičenja, ili imate neke utakmice koje su vam baš urezane u pamćenju? O, pa mnogo imam, mislim. A ne može neka anegdota? Jel ti išli na gostovanje? Znam da ste bežali sa časova zbog Zvezde, tako da je bilo svega. Ma kako, pa ne, pa godinama sam išao stalno na gostovanje sa Zvezdom, inostrana. Eto, sigurno ima nekih zanimljivih priča. Pa ima, sad zamislite recimo Metz, Zvezda, igrala se u Francuskoj. Krećete iz Beograda, 1000 i ko zna koliko kilometara. Sad, bilo je jako zanimljivo, krećete na to gostovanje, tu je da iznete alkohola bilo od vozača, pa sve do poslednje, sve one gajbe, piva, sve to bilo, šta sve nije ponelo, to je sve do Novog Sada popijeno. I onda na pumpu. To je katastrofa bila, znači potpuno. I toliko dugo se putovalo, tamo dođeš, pa te smeste u neki deo da bi ti došao do centra, moraš kroz arapski kvart da prođeš, gde niko ne zalazi. To sam prvi put tada vidio u Evropi. Mi smo kao štabre, idemo prođemo kroz arapski kvart i ti dolaziš i vidiš policijska stanica koja je zatvorena, izžvrljena grafitima, da izvinete, urinirana, ne sme policija zađe, tu ne sme niko. Mi smo tu zašli, mi smo se ljudi gledali koji su ova budala. Dobro ste i prošli. Da, da, kako i nisu normalni. Dakle, i nisu nas dirali, niti su nas napadali, vrlo im je bilo to interesantno da smo mi uopšte tu prošli, da uopšte smo smeli da zađemo.
ali u samom mecu je bilo jako zanimljivo i još je bilo zanimljivo da smo prošli. Znači, to je baš bila utakmica koja je vrlo bila značajna za Zvezdu. Ja sam mislila i na prijateljstvo koje se gradi preko Crvene zvezde, a zašto sam se toga setila? Zato što znam da ste čak i ženu naterali da ide na Marakanu kada ste se venčavali. Jeste, ja to moralo. Tako, u stvari, fotograf je pitao gde biste želeli, rekao sve može, ali na Marakani mora. Kao kako bre na Marakani, more, znači sve možemo mi u parkove, sve ono da se lepo slika, kako to već ide za venčanje, ali na Marakani mora jer želim prosto da taj najlepši dan u životu kada se ono ženiš i da jednostavno ovekovečim sa nečim što ja najviše volim na svetu. Supruga nije mogla da shvati šta znači Crvena zvezda u narodu. I sad ispričat ću mi jednu anegdotu. Idemo mi u crkvu, evo ovde, nedaleko odavde, Svetog Vasilija Ostroško, kod oca Milana Lazarevića. Inače, ultra navijač Crvene zvezde. I sad ona dolazi i kaže, znate šta, oče, predbračni ispit. Morate uvijek da prođete u crkvi kako to već ide. Oče, znate šta, sve u redu. On plače zbog zvezda. Stvarno, mi smo izgubili te neki derbi na Marakani, 0-2 je bilo, jao, ja idem posku, nije duša mi, plače. Katastrofa, znači to. I on ovako gleda, kaže, e, sestro slatka. Prvo Gospod, Bog i crkva, pa Crvena zvezda. Znači, onda ona shvatila zapravo koliko je to neverovatna ljubav. I kad sam je vodio, vodio sam čak i na gostovanje i to, videla je zapravo koliko to znači nekome. Ja kažem, ne izlazim, ne ludujem, što se kaže, ne juriš žene, nemam pojma, nemam nikakve ovako, sem što zaista radim kao crnac, posvećam se strašno deci, to i jedno što volim, volim Crvenu zvezdu. I to je ono, i decu sam zarazio tim i njih, vodim i oni su počeli da treniraju. Tako da ono, da, to jeste onako najveća ljubav koja postoji, Crvena zvezda i tu nema šta. Mislim, ja kažem, četiri stvari u životu su meni najbitnije, to je vera u Gospoda, to je prva stvar, znači druga je, naravno, pa svakako, znači prvo zemlja, pošto Bogu hvala, Bog mi je dao da budem Srbin i volim svoju zemlju najviše na svetu, porodica i Crvena zvezda, to su četiri stupa. Izlazi Dugajlija, jedan visok, ja gledam, Nikola Žigić, čovječ. Stoji ljudi samo na severu Rima i koji, eto, navija za Lazio. I ja sam najviše ga zavoleo zbog Giuseppe Signori. Atletico je klub radničke klase tamo. Inače, mnogi ne znaju, osnovali su ga Baski koji su u Madridu živjeli po ugledu na Bilbao. Cijelo istočni London navija za West Ham i to je onako klub sa najboljom akademijom futbala u Engleskoj. Evo sad, recimo, Košarci, na primjer, Zvezda se seli u arenu, u svoj poštovanje, je pionir mnogo više voli. U rangu i visini Nikole Tesle je negde Novak Đoković danas. I to što je donao Srbiji, mislim da niko nikad neće doneti.